Zahvaljujem. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre Vulin sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, danas na dnevnom redu su samo neki u nizu sporazuma koje Ministarstvo unutrašnjih poslova potpisuje o međunarodnoj saradnji kako bi pojačao koordinaciju i komunikaciju kako sa zemljama u regionu, tako i sa dalekim zemljama poput Kine. Pre svega želim da pohvalim Sporazum o zaštiti od katastrofa na teritoriji Zapadnog Balkana, potpisan letos u Skoplju, jer on pokazuje koliko se danas ulaže u Ministarstvo unutrašnjih poslova, u spasilačke ekipe, u opremu i međusobnu koordinaciju službi MUP-a, ali i otvaranju granica Srbije prema regionu. Ovaj sporazum je formalizacija saradnje i podrške koja je već postojala. U Severnoj Makedoniji na više lokacija delovale su snage MUP-a Srbije. Letos je takođe poslata spasilačka jedinica da gasi požar u Grčkoj. To je samo deo razvoja i ulaganja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. MUP je poslednjih godina obeležila borba protiv organizovanog kriminala koja je bila apsolutni prioritet. Ogromni su rezultati u razbijanju organizovanih kriminalnih grupa i njihovih izvora finansiranja, ali se takođe značajni rezultati vide i kada govorimo o suzbijanju kriminala koji pogađa običnog čoveka, ulično nasilje, prodaja droge itd. Ono što mi je danas veoma važno da naglasim, a povezano je sa dobrim rezultatima MUP-a, jeste važnost toga da se Ministarstvo unutrašnjih poslova u svom radu drži van dnevne politike. Dokazali ste da nema zaštićenih i dokazali ste da ste spremni za borbu sa najorganizovanijim kriminalnim grupama. Ali ste takođe dokazali da i najmanji pokušaj politizacije koja bi umanjila rezultate MUP-a, da je nećete dozvoliti. Događaj od pre neki dan vezan za mural Ratka Mladića, o kome danas mnogo govorimo, samo je jedan u nizu događaja koji pokušava da politizuje MUP, koji želi da pokaže da je MUP na strani određene političke opcije, na strani huligana, na strani kriminala. Danas u Skupštini slušamo o tome da policija štiti mural, da policija negira genocid, da mural štite huligani. Od murala koji mesecima stoji, koji niko nikada nije do sada pomenuo, pre neki dan su smislili način da provokacijom i nasiljem pošalju mnogo jaču poruku. Poruku da je Srbija genocidan narod, poruka da smo fašisti i da je klima u Srbiji nestabilna. Ne smete da dozvolite da se ova politizacija koju pokušavaju da sprovedu, da se ona odrazi na bezbednost građana na ulicama. Policija ne čuva mural. Policija čuva mir i bezbednost na ulicama Beograda. Policija ne upošljava huligane, već danas ruši organizovane kriminalne grupe. Mural Ratka Mladića je samo jedna paradigma pokušaja vraćanja krvavih glava na ulice Beograda, ono što niste dozvolili, blaćenja Srbije i urušavanja svega što je Srbija postigla na ekonomskom nivou. Oni pokušavaju da stvore nestabilnu klimu i atmosferu u zemlji kako bi se diskreditovala i Srbija i Ministarstvo unutrašnjih poslova i svi rezultati koji su građanima Srbije veoma očigledni. Šta dalje možemo da očekujemo, ni sami ne znamo, jer je destruktivnost na veoma visokom nivou, ali ono što je važno jeste da je bezbednost na ulicama Beograda i dalje na najvišem nivou i pogotovo bih pohvalila činjenicu da će do kraja godine da se na ulice vrate i pozornici. Sprovođenje bezbednosti na ulicama odlika je jedne ozbiljne i pristojne Srbije, ali sa druge strane ja moram da izrazim svoju zgroženost i sramotu povodom reči koju je uputila Aida Ćorović pripadnicima policije, pre svega kao žena, jer te reči koje je uputila prema nekima koji mogu da joj budu deca, te reči ne priliče jednoj ženi, a više liče na reči koje bi izgovarali neki huligani, o kojima ona upravo priča da su deo policije i da štite određene političke opcije i da štite taj mural, što nije istina. Napade koje svakodnevno trpite dokaz su da radite posao kako treba. Imate jednu Natašu Kandić koja napada na Twitteru, ali neće da dođe u emisiju. Imate takođe Milana Antonijevića koji izražava mržnju, koji se takođe u petak nije pojavio u emisiji. Oni su spremni da izlivaju bes i mržnju, da to kamufliraju pričama o ljudskim pravima, ali isto tako su spremni da ćute danas kada Srbiju nazivaju fašistima i onima koji negiraju genocid. Poštovani ministre, ovo su sve dokazi da radite pravu stvar za Srbiju i samo tako treba da nastavite. Živela Srbija!